Evo, dragi moji, danas jedna pasta jako lepa i jako ukusna, a sa jako malo materijala i što se naravno kao sva moja jela jako brza. Za 20-25 minuta ono je gotovo i možemo da jedemo. E sad u daljem videu vidite kako sam ja ovo napravila. Dobar dan svima! Evo danas jedan brzi recept za jedne makarone sa maskarpone i sa paprikom. Znači, jako jednostavno, jako brzo, vidjet ćete, znači, napravi se u roku 20 minuta. Dovoljno je samo, znači, najviše se gubi vreme na kuvanju makarona i na čišćenju, znači, pripremanju povrća. Za ovo je potrebno, znači, 2 do 3 paprike. Ja ću da vidim koliko ću da upotrebim danas. Vi stavite, znači, koliko vi hoćete. Potrebno je maskarpone. Ja ovdje imam 250 grama. Znači 250 grama maskarpone, to je sir, onaj, sigurno to dobro ima kod nas, 100% sam sigurna. Potrebna je jedna glavica luka, kao što i uvijek, ja uvijek ljubičasti. Potrebna je sana, sad ću ovog puta ću običnu sanu da stavim zato što maskarpone već je onako masten. Potrebne su makarone, naravno, folkon, znači integralne, nikakve druge ja ne koristim, vidite sami, znači skroz su crne. Od začina je potrebno morska so, potreban je biber i za spremanje, znači stavit ću obično biljno ulje, znači danas neću nikakve ni putere ni ništa. Od začina još ću da vidim, možda ću da dodam još nešto na kraju, ali to ću tek da vam pokažem kasnije. E, sad idemo na pripremu. Evo, kao što vidite, papriku sam očistila, oprala. Da ne zaboravim, na kraju ćemo da dodamo još malo peršnog lista od ozgo, onako isickanog, ili onako može i parmezan. Znači ovdje imam samo ovaj krupni parmezan, to je samo od uzgoja ako vi želite, ako ne želite ne morate. Makarone ću među vremena da stavim da se kuvaju, to vam ne trebam pokazivati, valjda znate sami. I idemo da seckamo. Znači papriku ćemo da seckamo kako vi želite. Znači nema nikakvog pravila, ja ću naprimjer da napravim na kockice, pošto meni to nekako najinteresantnije za ovu pastu. Evo ovako, znači samo tako na neke sitne kockice. Evo vidite. Znači jako jednostavan recept, samo se gubi vreme u seckanju i pripremanju, znači samo to. Moji recepti su, kao što ste primetili, sigurno svi jako jednostavni i nisu uopšte skupi. Što je najbitnije, znači ja sam tako odlučila da pravim i da pokažem svima. Znači paprika na kockicu, a možete vi da pravite ovako i na ove neke režnjiće, kako god vi želite, znači svako ima neki svoj stil, može i ovako, nebitno. Evo ovako neke, i onda poslije kad budete jeli da izgleda lepo na oko. Izabrala sam namjerno paprike, izvinjavam se, paprike u bojama, tako da već sam vam jednom rekla možda u par videa da ja volim raznolikost boja, znači u jelu, tako da mi je interesantnije da jedem. Tako, znači papriku tako sečemo, luk na jako sitno, sitne kockice, evo ovako, znači skroz na sitno. I to ćemo odmah da stavimo zajedno sa paprikom da se prži. Mada može ovo jelo da bude čak i bez luka. Ja sam naprijed nekad pravila čak i bez luka, ali ipak je ukusnije kad se stavi malo luka. Eto, da vam ja sad ne bi duljila s ovim seckanjem i šta ja znam, idemo dalje, znači da pripremu kako se priprema, pa da vidimo. Evo, kao što vidite, makaroni se kuvaju. To vam ne trebam, znači, pokazivati. Znači možemo da počnemo. Znači obično ulje ovdje stavljam, ono biljno, ne suncokretovo nego biljno, pošto ja većinom sve na biljnom radim. Ili na biljno, biljni margarin ili sve, znači luk stavljamo, najprije malo da popražimo. Znači tek tek malo. Evo tako, znači luk se malo popržuje i tu dodajemo paprike. Vidite kako su lepe boje. Spektar boja. Stavimo sve unutra.
i pržimo. Pržimo nekih možda tako 5-10 minuta, vidjet ćete onako kad malo mekša. Obično mi je ostala ova cijela. Onda isrskam. Znači pržimo od 5 do 10 minuta, ja ću vam reći koliko je bilo potrebno. Evo ga nakon, znači 5 minuta sam pravila ga sad, dodat ću malo soli. Znači dodajem malo soli, morske soli naravno. I ovdje znači na to dodajemo san, šlak san. Evo ja ću da stavim znači ove dvije, ja ću vam poslije napisati koliko je tačno izašlo. Ova jedna je od 200 grama ima, piše 200 grama, znači ovo je jedna. Dodat ću znači dvije od 400 grama. Znači 400 grama sve zajedno. Evo ovako. Znači jako jednostavno jelo, vidjet ćete sami. Ovdje dodajem znači odmah mascarpone. 250 grama. Znači odmah u ovo. Evo ga. To je to. Promešamo. Stavimo još malo znači bibera unutra. Malo još soli začinimo. I to je sve. Vi možete da stavite vegeta. Ako koristite, ja je ne koristim. Znači soli malo još. Bibera. Evo ga. Bijeli biber, bijeli znači, bio mi se malo prekinuo video, ne veze, znači stavili smo ovaj mascarpone unutra, izmešali sve i sad tu dodajemo, znači samo dodajemo tu makarone, evo ovako, to je cijela mudrost mog jela, a jelo je preukusno, sad ćemo da vidimo da ćemo se. Stavit ćemo sve, samo najprej malo da izmešamo. Tako, stavit ćemo ovo sve, pošto ja danas imam kome da kuham. Hvala Bogu. Evo, vidite dragi moji koliko je brzo ovo jelo. Znači, najviše se gubi vremena, kao što sam rekla, u tom nekom seckanju, pripremanju, povrća i to. Ovo sve drugo ide brzo. E sad ovdje ću da dodam još, ja malo to mi ispalo. Ovdje ću da dodam još malo kumina, znači kumin začin. Zato što malko, da mu da malo ukusa još. Ima jako lijep ukus taj kumin, a znate zašto je još dobar taj kumin? Kaže da je jako dobro za mršavljenje. He, pa mogli bi malko tako da stavimo. Evo ga. Vi ako želite stavite možda malo više mascarpone, ja ne želim zato što je mascarpone jako masno, jako je kalorično. Pa tako da nisam baš puno stavila. I znači ovo je gotovo. Sad ćemo još samo da vam pokažem na tanjer kako stavim i to je to. Evo ga dragi moji, gotovo je. Vidite kako izgleda. Ekstra. Znači ovdje sad možemo da dodamo malo origana. To svi znate šta je, ne moramo objašnjavati. Ja nisam kupila onaj što se riba, nego sam kupila ovaj kao što je već kao isrska. Znači samo stavite malo od ozgo, vidite. Samo malo tako stavite od ozgo. I ovdje dodate onako da vam lepo izgleda, znači peršunov list. Vidite, peršunov list, znači stavite samo ovako. I to je cijela mudrost mog jela. Evo dragi moji, vidite. Znači jako brzo, a ukus, moram i da probam. Moja frizerka Njemica, ona meni stalno kritikuje me kad ja ne probam na kraju. Kaže, mi najviše volimo kad čujemo tvoje ono da je ukusno. Prva liga, ali baš ekstra. Eto dragi moji, do sljedećeg videa, ljubim vas i pozdravljam puno i čao!